Svičak. Malo usporite, znači sporije radi, a mora tačnije. Ne može noga čegi za taj pored da vam ovako mlatara. Voda bude zategnuta kao onaj dve djevojčice malo. Znači čegi, nemam da kopihtija. Ajmo dobro. Vaša tehnika je da to u predelu stomaka nego opsa, kreći sad. Radiš levom nogom, ruke ti stoji ovdje da ti smeta ruka. Radiš desnom, jedna ruka ti je iza noge treba. Znaš, levom bi bolje radio da te ruka nisu ovako ključne. Vraća nogu nazad. Leva ruka treba da ostane, znači noga mora da bude između ove ruke. Ajde. Ako i okreneš nogu skoro staješ, nam još jednom. Nisi skoro okrenuo, zato ti ide malo ovako. Idemo u rikverc, Vitkubi, Montosona u manji. To. Luka, sporije. I ne gledaj dole. Idemo napred, sonal mokčigi, udarac bridom dlanu u vrat. Jače. Nazad, donji, srednji, gornji blok. Ne gledaj dole, Luka. Dobar, napred, jog čagi, bočni. Dobar, jako dobar bočni, samo poslu da se vrati nogu. Znači, udariš i spustiš nogu. U sportskoj nekoj borbi ti kad tako spustiš nogu, on te klepe po nosu. Nego zvekneš i vratiš nogu da možeš još jedno, ali jako dobro. Dobro, staćete na centar. Okrenite se ka meni, leva noga nazad. I malo ovdje. I još malo napred, služiš na stup. Apčagi, jopčagi, dolječagi, da vam teže. Može? Izvolite. Opet je ruka s mene. 2. 3. I tebi ruka s mene. Druga noga. 1. Bolje. 2. 3. Druga noga. Dolječagi 2 puta bez puštanja. Bum, bum. Marko, sedi dobro. 1. 2. Druga noga. 1.